Poslanici Skupštine Srbije usvojili su izmene krivičnog zakonika kojim se ukida kazna zatvora od 30 do 40 godina i uvodi doživotna kazna zatvora za najteža krivična dela. Doživotni zatvor predviđen je za teško ubistvo, silovanje, obljubu nad maloletnom osobom, trudnicom i nemoćnim licem, što je bio predlog Fondacije Tijana Jurić koji je podržalo oko 160.000 građana. Tijanin zakon je usvojen 2015. godine i radi se o brzom potragom za decom. Ovo je izmena krivičnog zakonika i usvojena je kazna doživotnog zatvora. To je ono za šta smo se mi borili, što smo inicirali da i prikupljali na kraju potpise da bi se taj zakon izmenio. 2,5 godine smo bavili se time i ja sam lično mislio da će to... Nisam mislio da će ići lakše, ali sam mislio da će ići na neki drugi način. Ovo što se sada, pogotovo zadnjih 20 dana, dešavalo, to je nešto što ja zaista ni u snu nisam sanjao, da će se tako polemisati o tome, da će takav jedan zakon koji ne bi trebao da ima bilo kakve veze sa politikom, u stvari se pretvoriti u politiku i da će se oko toga lomiti neka koplja. Ali dobro, čini mi se da u Srbiji ništa što je pametno i dobro ne može lako da prođe. Ja sam posle svega, onako moram da kažem, malo umoran, ali pomešana su mi malo osjećanja, zato što sa jedne strane jesi zadovoljan, sa druge strane sam mislio da će u tom parlamentu sedeti svi. Malo mi je tužno delovalo kada sam bio u Skupštini, kada sam vidio da je jedna polovina tamo prazna, ali dobro, svako je i ušao u Skupštinu po svojoj savesti, svako je glasao, ja u to više neću da ulazim, niti želim na to da se vraćam. Zadovoljan sam, imamo neke nove aktivnosti koje ćemo raditi, borba se nastavlja i čini mi se da ću, posle svega što sam sada prošao, ući u sve to mnogo, mnogo jače i sa mnogo iskustva, jer dva zakona smo uspeli da promenimo, sada idemo na neke stvari koje takođe su vrlo bitne za naše najmlađe. Tribina Ukradena bezbednost, koju je Fundacija Tijane Jurić krajem prošle godine uvrstila u listu svojih edukacija, za kratko vreme postala je veoma tražena zbog tematike o kojoj se u Srbiji retko govori. Trgovina ljudima, trgovina organima, pedofilija, seksualna i radna eksploatacija, zlostavljanje dece, pojmovi su o kojima sve češće slušamo, ali sa određenom rezervom u svesti prihvatamo da se to dešava tamo, negde i nekome. Šta roditeljima savjetujete na ovakvim tribinama? Najbitnije od svega je da više vremena provodimo sa njima i to nije jedna floskula koja se tek tako kaže. Ja upravo kroz te filmove želim da pokažem roditeljima koliko je važno provesti svaki dan, ako ne možeš više, bar 5 minuta kvalitetnog vremena. I to je poruka, zato što smo mi naše neke prioritete stavili na pogrešno mesto. I ti prioriteti su često opravdanja da ne brinemo dovoljno o deci. Taj prioritet sam i ja, dok se nije desilo to Tijani, taj prioritet sam i ja mislio da je totalno pogrešan i da je mnogo bitnije kakav ćeš auto voziti, šta ćeš i u koju ćeš dete školu upisati i da li dete ima dobru obuću i odeću, a kada izgubiš dete onda shvatiš da je to od svega najmanje bitno. To je poruka onoga što ja radim, to je poruka ljudima u Srbiji, zbog toga obilazim ovako gradove po Srbiji i šaljem jednu vrlo jasnu poruku da mi dovoljno kao roditelji, kao odrasli ljudi ne brinemo o deci. Jurić je fundaciju osnovao i inicijativu pokrenuo u znak sećanja na maloletnu ćerku Tijanu koja je svirepo ubijena.